I veliki pozdrav svima, moje ime je Hvalska i danas ćemo da igramo Need for Speed. Prije početka gameplaya želim da vam naglasim da ovu igricu možete naći dosta jeftinije na Instant Gamingu, link je dole u opisu. E sada, idemo da izađemo iz garaže. Ja ovu igricu nisam igrala, ne pamtim. Nisam je igrala dugo zato što sam imala problema naš s operativnim sistemom i nekim glupostima. E sada, dok se ovo učita, ja želim da vam kažem da ću uskoro praviti video o mom računaru, odnosno šta vam je potrebno da biste pokrenuli Need for Speed, GTA 5 i slično za ne tako veliki novac, a da sve to pritom izgleda lepo i da će vam trajati i moći da pokrene najnovije igrice nekoliko godina. E sada, odak da se odvozem malo okolo da vidimo kako... Wow, kako se Kovalska slupa. Nisam igrala baš dugo. Vi koji me pratite to sigurno znate. Sećam se da sam uzela ovaj auto, ali se bukvalno ne sećam šta mi je bio cilj, koja mi je sljedeća trka bila. Koji mi je bio sljedeći cilj da igram sljedeću trku. Oh my god, dosta lupetanja mi u lice. Pređi na trku. Samo da vidim, nope, znam da je bilo, malo me ovo zbunjuje kao zoom vamo, zoom namo, okej, nope, a tu idemo. Eto, ovo ću da igram. Tu hoću da idem. Također, uskoro ću snimati GTA 5 sa Kikom, pošto znam da mi vi to dosta tražite, tako da... Biće. Ok, stigli smo na trku. Idemo da probamo da se istrkamo ovde. Samo da ja stavim ovo. Oh my god, oh my god, počet će mi trka. Oh my god, evo me. Šta je cilj? Cilj je da za 3 minuta stignem... Fuck! A budale. Beat the target time with Amy. Znači moramo zajedno da pobedimo 3 minuta i 43 sekunde. Verujem da nema šanse, s obzirom da je već 20 sekundi, a ja sam tek na trećem checkpointu. S obzirom da nisam dugo igrala, ali okej, ne treba da imamo opravdanja razna, ne treba, milice, ne pravdaj se. Evo, 634, dobro, možda i postoje šanse, mada Amy je već... daleko ispred mene. Moj auto nije toliko brz, a ja ne znam baš najbolje da upravljam njime, s obzirom da ga nisam baš nešto puno upgradeala. Mislim da će biti interesantno ako se ne slupam s nekim. Ovo je bilo lepo, lep driftić. Lep driftić. Minut je prošao, a mi smo na polovini, reklo bi se. Tako da nadam se da ako se ne slupam da ću proći ovu trku, za malo na rekoh položiti. Ostalo mi je od ispita onaj bug o polaganju. Ok, minut je 40 sekundi, 19 checkpoint, sad mi se već čini kao nemoguće. Uff, šta se desi milici, jao bože. Ali sam ga zadriftala. Ajde malo da ga zanitrojišem. Neću da se slupam. Ne! Znala sam. Uf. Idemo. Računar je počeo jako da mi da bude bučan. Tako da verovatno mu je jako toplo. Ali vidit ćemo. Nadam se da će izdržati ovu trku. Računarčić moj, problem je tvoj, što si mi tako bučan. Neću više pevati, obećavam. Fokusiram se na igru. Inače, nadam se da je neko probao nekada da snima na YouTube-u. I nadam se da neko zna koliko je teško fokusirati se i na gameplay i na komentarisanje. Doduše, meni je ovo sad sve više nekako došlo kao neka
profesionalna deformacija, jer bukvalno čak i kad igram sama sa sobom, često komentarišem ove igrice. Ove, ali, ufak. Koliko nam je još ostalo? 20 sekundi. Evo ga, stižemo. Yeah! Woohoo! Izdržali smo i računar i ja ovu trku. Inače, 10. jula ću i ja biti u Nišu na uvrnatom okupljanju. Tako da tamo ćemo ono, i pevati i zezati se. Ukoliko želite da čujete mene da pevam neku moju pesmu, slobodno mi pišite u komentarima. A ja se vraćam konačno na gameplay. Da vidimo na mapi neku još trku koja možda nisam prošla. Evo ova plava trka. Plava trka, wow, Milice. Kako onako profi. O ne, Drift Train. O ne, ja to ne znam da igram. Ajde, probat ćemo. Drift Train, ali... Uff. Treba da napravimo 26.000 i da u suštini budem što bliže ovom liku. Ali... Ali taj lik mi ode. I ja ću sad da izgubim. Ha ha! A prvo sam ja njemu begala. 4.800, kako bedno, 11. checkpoint. 7.704. Gde mi ode ovaj? A, koji govnar, zašto ide tako brzo na delovima gde ne treba da ide brzo? Pa ajde u brzo... Jao, bože, kako glupo. Ajde, Robine. Ajde, Robin Hood, ideš li? Jao, taksista. Ne, sad će da mi pobegne. Ne, jao, majku mu. Jao, prerano. Jao, izgubit ću. Ha, neću imati ni pola poena. Evo, 25 ili 28. Pa, ovo je jedino nekim čudom. Evo, izgubila sam 3000 poena zato što sam udarila. Užas. Nema veze, evo, izgubila sam. Jednu sam pobedila, jednu sam izgubila. Mislim da je to dovoljno. Eto, to je to, ljudi. Evo, gotovo. Evo malo da radimo... Kako se zove ovo? Krofne? Donut. Sa mojim turboslupanim autom. I turboslupanim taksistom. Woohoo! Zemlja se diže. Šurenje! Ok, ljudi, to bi bilo top, bio jedan malo kraćiji gameplay. A nadam se da vam je bilo zanimljivo. Ukoliko vam se dopao ovaj video, pišite dole u komentarima. A kao što sam rekla, ovu igricu možete pronaći dosta jeftinije na Instant Gamingu. Link je dole u opisu. Zašto ja prebeljam ovako brzo? Ok, hvala vam na gledanju još jednom. I vidimo se u sljedećem klipu. Do tada, bye!